Dobar dan svima. Samo da kažem, Višeslav je promašio broj, reći ću vam posle ko bude htio da čuje. Bio je blizu, ali je promašio. Ok, jedno ugodno popodne vam želim. Hajde da pogledamo jednu interesantnu temu, a ona kaže zašto biznis model. Da li smo svi čuli da je biznis model optimalna varijanta? Je li tako? To mi znamo. I evo, kolega Steva je krenuo sa biznis modelom, tako? On otprilike izgleda ovako. Međutim, naš narod voli da kaže, lako je Stevi, ja bi ipak krenuo sa jednim pravom na profit, je li tako? On ima i godine iskustva, zna bogoljuba, jel? Pa naravno da je lako njemu, bio još u vojsci, igrao šak s njim, je li tako? Dobro, ali evo da pogledamo šta se dešava ako mi krenemo sa jednim pravom na profit. Ono što je jako dobro u našem biznisu je da sve što pričamo možemo da pokažemo i da ne trebate doktor nauka da shvatite. Mada imamo i doktore nauka ovde i verujemo da nisu slučajno tako sa nama. Ok, evo, krenuli mi sa jednim pravom na profit i sednemo sa našim prijateljem. On kaže, dobro, ti si s jednim, ja ću nekako sa tri. Pričamo sa nekim našim drugim saradnikom, on kaže, ja ću sa sedam prava. Profesor Čilić rekao da je to jako dobar model, čućete posle i zašto. Ok, da vidimo šta se dešava. U gornjoj grani ovog našeg prvog prava imamo sada tri, to su ova plava, tri prava, a dole imamo sedam. Prva zarada kod nas je na dva gore, dva dole i iznosi desetak evra. Za kolege koje nisu iz Srbije, znači ovo što vidite podelite sa 100 i da imate otprilike predstavu kako. Ok, šta se dalje dešava? Naš prijatelj ovaj sa tri prava seo malo da i on razgovara sa svojim ljudima, pa uvede i on jednog svog saradnika sa tri. Ono što je jako važno, na našem ovom prvom pravu sada imamo u gornjoj grani tri naša i tri od ovog našeg saradnika koje nismo mi uveli, nego naš saradnik. Znači sada imamo gore šest. Evo, on je posle uveo još dva, a ovaj dole recimo sa žutim je uveo tri. Šta se sad dešava? Evo gore imamo ukupno osam prava, dole deset, pa imamo zaradu na četiri, četiri i na 8-8. Šta je poenta? Ne guramo sami, ne radimo sami biznis. Ovi naši ljudi koji uzmu zbog sebe prava na profit i pokrenu svoje poslovanje, slažete se, neće širiti svoj biznis zbog vas ili mene. Tako? Ali radeći za sebe pomažu i vama jer ste vi na neki način pokrenuli te ljude. Okay. Znači ukupna cash zarada će biti, ok, sad ovdje uvodimo, naravno u realnoj matrici nisu ovakve boje kao što smo stavili ovdje, nego čisto da vidite kako to izgleda ovako grafički. Ukupna cash zarada posle ide 14, 14, 18, 18, 24, 24 je oko 21.000 dinara. Ovo u Srbiji možete podići i potrošiti gde hoćete, ali ako podižete novac mora da se plati porez. Zašto se plati porez? Je li neobično u legalnoj firmi platiti porez? Zamislite, nije. Mi smo inače AD. Nismo STR ili DOO, nego najozbiljniji oblik organizovanja, a to je AD. Ok, kad bude bilo 30 prava gore, 30 dole, znači još jednom, ko nam popunjava prava? Svi naši saradnici sa svojim saradnicima do beskonačne dubine. Onda imamo i voucher od 36.000. Ovaj voucher ne možemo baš da podignemo i potrošimo gde hoćemo, ali imamo na raspolaganju 4.500 firmi. Hoćete se znači da potrošite? Ima li neko da ne zna da potroši par? Konsultujte ove dame ovde, jako su dobre. Ok, znači šta je poenta? Da smo mi sa ovim našim jednim pravom zaradili oko 500 evra. Jel 500 evra nije loše za Srbiju i okruženje? Ajmo da se ne lažemo, nije loše, ovo je mnogo veće nego plata u školi. Ok, shvatili mi da je to loše, međutim nije loše, mi sad hoćemo da zaradimo još 500 evra. Ali, gde da postavimo naše naredno pravo? Možemo postavimo negde na kraj, ili tamo vidite u gornjem desnom uglu, ili negde ovde dole u donjem levom uglu. Međutim, problem je što će krenuti iza tog našeg prava bit će nula gore i nula dole. Tako? Nebitno je stavili ga gore ili stavili ovde u donjem desnom donjem uglu, znači opet krećemo od nule. Znači treba da napravite još 30 gore i 30 dole pa da ponovo imamo ovih 500 evra, što nije loša zarada. Ali, ako budemo malo razmišljali, razgovarali sa instruktorima, konsultovali se, onda dođemo do jednostavnog zaključka da ako ovo pravo ne bude tamo, nego ga postavimo ovde odmah pored našeg prava, ovog prvog, šta se onda dešava? Onda ova prava ovde što imamo gore, ova, je li tako? Ova prava ste svakako uveli, je li tako?
To su ljudi koji su već ušli. Međutim, da, ako vi postavite vaše još jedno pravo do ovog vašeg ovde, onda će sva ova prava vama da popunje gornju granu, pa vi ne krećete ovde od nule, nego već imate 30. Već je pola posla urađeno, a vi se onda fokusirate samo na donju stranu. Ok, šta je lakše kad guraš na dve strane, rasipaš energiju ili ako guraš na jednu stranu? Je li to u redu? Ista priča je sa ovim dole pravom. Znači, trebalo bi i barem ovako krenuti sa tri prava na profit i evo, to ćete kod profesora Ćirića posle i čuti da je to neki minimalan, da kažemo, predlog startovana poslovanja. Je li ovo ok? Znači, sve što pričamo možemo da pokažemo i jako je jednostavno. I znači, ovdje sada imamo donju granu popunjenu, guramo samo gornju. Znači, duplo manje posla radi. Ok. Ovako otprilike izgleda biznis model u realnoj matrici i evo ovdje smo to pokazali. Znači, kad ti imaš dole 31, ti si već ovu stranu popunio, znači ti si jednu stranu završio, sad se fokusiraš samo na gornju. I gore ćeš staviti sve one saradnike. Sa dva, sa tri, oni svoje i mnogo će brže ići popunjavanje vaše binarke. O to okej? Okay? Evo da pokažemo to kako izgleda kad uvodimo naše saradnike. Evo, da li ćemo ovdje uvesti gore jednog saradnika sa biznis modelom kao Bogoljub, jel? Biće dobro jer ćete na ovom pravu ovdje, ovo pravo inače zovemo hvatač, jer na njega, da kažemo, hvatamo nova prava na profit. Na ovom pravu imamo 33, to su ova gore crvena. E sad, da li će ovdje biti jedan saradnik sa biznis modelom? Ili tri saradnika sa po 10 prava? Ili 30 sa po jednim? Jel okej? Okay? Nije uopšte važno. Bitno je da imate 30. Ono što se dešava na prethodnom pravu, to je o vašem prvom. Znači, dole već imate biznis model, 31 vaš, a gore jedan vaš i 33 od saradnika, to je 34. Ispunili smo onaj uslov 30 gore, 30 dole i evo vama 500 evra. Odmah možete da ih koristite. Jer znamo da novac u SCNET-u nije prvog u mesecu, petog ili čim budu mogli platit ćete. Jel znate za te poslovanje? Čim bude mogao platit ćete, jel? Možeš na sudu i tako dalje. Mada i to više nije garancija da ćeš da naplatiš. E, ovdje odmah čim napraviš rezultat, novac na raspolaganju. Ok, evo 57.000 smo zaradili. Postavimo ponovo hvatač ovdje dole. Pogledajte što se dešava. Sad novi saradnik sa biznis modelom ili grupa ljudi koja će nam skupiti 30 prava. Nije važno. Sada na ovom pravu imamo 33, jel tako? To su ovaj saradnik sa biznis modelom ili više njih. Ali ovo naše pravo sada ovdje gore ima gore već 33, dole ima jedno vaše i 33, 34. Tu imamo uslov 30, 30, ponovo 500 evra za vas. I princip je sada isti, poturiš hvatač i postavljaš grupu saradnika ili saradnika sa biznis modelom. To je princip koji ćete vidjeti i profesor će nam kasnije detaljnije malo pričati. Jel ovo imamo sliku što radimo? Ok. Znači, sa jednim saradnikom koji vas prati, vi imate 500 evra, naravno ako imaš ti biznis model. Šta je još dobro? Niko nije rekao da ti moraš da ideš sa biznis modelom. U našem biznisu nije ili ovo ili ništa. Kreni se koliko hoćeš, dopuni kad hoćeš, koliko hoćeš. Od zarada koje imaš dopuni biznis model, je li to u redu? Znači, biznis model je cilj, nije ili ili. A vi sami gledajte da što pre dođete do cilja, jer su onda zarade ozbiljne. Ok. Znači, uvek poturimo hvatač i na ovom principu funkcionišemo. Koliko ljudi možemo uvesti u sistem? Koliko vas nije sramota? Eto, toliko ih uvedi. Ok. Ono što uvek treba da napomenemo, jer uvek nekako ljudi ne čuju. Ovaj novac koji ste vi ovdje kaparisali je vaš novac, možete da ga iskrckate kao deo vaših budućih kupovina. Vaši saradnici svoj novac mogu do nule da iskrckaju do na svoje buduće kupovine. Jel to razumemo? Znači, nije ovdje niko nikome ništa platio. Možete do nule izvući svoj novac kupujući u firmama partnerima. Dobro. I evo kako ovo izgleda u realnoj matrici. Znači, evo ga ovdje gore ovaj takozvani hvatač. Ovdje uvodimo saradnika sa biznis modelom i onda nam ovaj naš pocrveni, jel? Mi jako volimo da nam pravo na profit podsebeni jer je to dokaz da ste zaradili 500 evra, je li tako? Onda poturamo novi hvatač, pa onda ovdje ide grupa saradnika ili jedan sa biznis modelom, pa onda ovaj sljedeći PP podsebeni. Znači, ovo što smo malo prepokazali, evo ovdje prikazano kako ide u realnoj matrici. Ovu sliku znamo?
Naravno, u vašoj kancelariji je vaše ime i broj telefona. Dobro. Jako važno u današnjim vremenima je sljedeće. Pokaži mi to što pričaš. Je li tako? To što ovaj vitamin leči sve živo, samo ga ti kupi. A znate kad leči? Kad jedno 3, 4 do 6 mjeseci kupuješ svaki put. Kad možete da vidite da on radi? Posle 6 mjeseci. I vrlo je verovatno da ti preparati koji koštaju su vredni svakog evra. Međutim, kod nas nije veruj ti meni majke mi. Pa vas pita ovaj kome nudite, izvini šta si ti završio? A vi kažete završio sam recimo poljoprivredni fakultet. I ti meni pričaš o medicini. Alo bre. Jel okej? E, ovdje kod nas nema veruj i bit će, vidjet ćeš, ali plati. Nego samo kažete hajde, pokaži. I možemo uvijek pogledati našu binarnu matricu. Vaša prava su sa vašim imenom, ljubičasta su vaših saradnika, a ova što su pocrvenela su vam zaradila po 500 evra. Ok, nije tu kraj, ima tamo dalje još, je li tako? To važi za sve. Još jednu ću ponoviti, pravo na profit je 5000 u Srbiji, znači 50 evra u okruženju. Što mislite, da li sam na kupovine koje sam imao do sada iščupao sa ovog prava 5000 kao deo kupovina? Odavno. Da li vam se briše ovo pravo na profit kad izvučete svoje pare? Ne, to je jako važno. Znači ti slobodno izvuci svoj novac, a prava ti zauvek ovdje ostaju. Ako nećeš ti da radiš, ostavi nekom drugom, možda on hoće. Znači prava ti nikad neće nestati iz tvoje matrice. Bez obzira da li ti na ime imaš novac ili si ga potrošio kao deo budućih kupovina, odnosno kupovina koja moraš ti i tvoja porodica imati. Sve što pričamo, pokažemo, u kancelariju možete ući kad god vam odgovara, samo vam je potreban internet. Ne košta vas ništa i ne treba da čistite uopšte. Meni se to jako sviđa. Ok, datum, minut, sekund, evo zarada, keš zarada, evo voucherskih zarada. Ovdje smo pokazali kako se u istog datuma posle 6 minuta troši novac, posle pola sata, posle sat vremena troši novac. Znači ne ono kad budu mogli. Istog sekunda izvoli novac potroši. Kaže, ovdje ti je godina 2012. A šta mislite, da li mi možemo da se vratimo u našoj kancelariji da pogledamo 2012? Ili je zaključana? Nije zaključana. Sve što pričamo pokažemo kada odmah. Ja sad ako neko misli da mobilni ne može da radi bez kabla, jer to je njegovo mišljenje, a vi mu pokažete da radi, jel treba da se raspravljate s tim čovjekom, jel to funkcioniše ili ne? Nema razloga, nemojte gubiti vreme i energiju. Kažemo mi ljudima da je biznis model najbolji, međutim, nisu svi kao Steva. U Srbiji je 1200 evra, evo, svi kažu da prema nama su nekako nepravedni, evo, mi imamo sad pogodnosti, u okruženju je 1400 evra. Dobro, kaže, sve to dobro, ali, kaže, ne znam ja nikoga ko bi pokrenuo ovaj biznis sa 1200 evra. Da li je to malo puno, ne znam, ali ajmo malo da pogledamo. Prvo razmisli šta ti možeš da pokreneš sa 1200 ili 1400 evra. Jedan drugi kaže, mogu pokrenem sudsku parnicu. Super, nemoj to, ajmo nešto drugo. Znači, treba prvo da smisliš šta ćeš da otvoriš u tvom gradu, što do sada nije funkcionisalo, ali ti kad otvoriš ima da krene sjajno. Treba vam ideja. Pogledajte kako uspevaju biznisi 5%. Od 100 firmi 5 preživi narednih 5 godina. Znate zašto je 95 propalo? Pa, hteli su, jel? Ma kako da ne? Svi otvaraju biznis da bi propali, jel da? E pa ne. Znači, 700 evra mjesečno su recimo troškovi postojanja vaše firme. Šta tu spada? Lokal, računam 200 evra. Da li ima u Beogradu neki lokal za 200 evra na ozbiljnoj lokaciji? Ma kakvi 200 evra? To nije ni onaj WC da iznajmiš, jel tako? Porezi, doprinosi, struja, voda, komunalije, knjigovođa. To je barem 700 evra mjesečno. Hoćete plaćati sljedeći mjesec? Mora, jel? Ok, 10 mjeseci da radiš, koliko si para bacio? 7000 evra. Zašto si bacio? Zato što ti firma postoji. Zato što ti postoji. I zato, jesmo vidjeli koliko ima praznih lokala u svakom gradu, u Srbiji i okolnim državama,
Jel vidimo što je razlog? Stalno plaćaš. A treba mi početni kapital, ne možeš samo plaćati poraz. Uzeo sam optimistički početni kapital, 4000. Ljudi koji su u biznisu kažu šta imaš za 4000 da pokreneš? Ajde da budemo optimisti, jel? Evo malo da vidite iz štampe koliko košta pokretanje biznisa. Jer, za Boga, puno je 1200 evra koje možeš da iskrckaš do nule. Evo pogledajte, malo ćemo da zoomiramo da se bolje vidi. Op. Kaže plastenik, 1000 od 18 do 18.500. To je da otvorite plastenik. Evo trafika 8 do 9.000. Mini market 7 do 9.000. Fabrika toalet papira, ovo je sjajno. 5.500 do 20.000. Samo da otvoriš fabriku toalet papira. Znači samo da je otvoriš treba 5 do 20.000. Ok. Kako? Za džabe se zatvara. Mislim da se i to plaća. Ok. Kad sam pričao s jednim drugom, kaže, imaš li ti nešto povoljnije od ovoga? Ok, evo, ima dole povoljnije. Slajd ne radi baš, ali evo ga. Radnja za popravku odeće 1500 do 2200 evra. Za popravku, ne ti šiješ pa ćeš biti na Fashion TV-u. Za popravku 1500 do 2200. Frizerski salon 4 do 4,5, kafić 3,5 do 5 hiljada. I snađeš se ti za početni kapital, podsjetit ću vas, pogledajte što piše. Pokretanje, odnosno otvaranje firme. Koja ti je garancija da će iko da dođe kod tebe da bilo šta kupi? Da li ima neka garancija? Ovo je jedina garancija da ćemo da platimo porez. Više garancija apsolutno nema. Ok, hajde mi da poredimo. Nećemo da kažemo da je 1200 evra mnogo, malo, ali poredimo. Ok, da li smo svjesni šta znači zarada od svega što se svaki dan svakako kupuje? Znate kad zaradi MTS? Samo kad telefoniraju, ali korisnici MTS mreže. Tačka. Kad zaradi frizerski salon? Samo kad se neko ošiša u tom frizerskom salonu. Tačka. Nema više ni od čega. Kad mi zaradimo? Kad neko jede, telefonira, vozi kola, koristi internet. Treba li dalje da idemo? Nismo svesni još uvek šta znači zarada od svega. Nismo još uvek svesni. Šta je jako važno, dobro je što nas nema hiljade u ovoj sali. Kad bude bilo, koga da uvedeš tada u sistem? Sad je prilika, sad je šansa. Sad ljudi još nemaju informaciju. Hoće za mjesec, godinu, pet godina da se jede, telefonira, voze kola. Zašto ne biste imali korist od toga? Zašto ne vidimo pre većine šta će biti? Evo prilike da vidimo. Potrošnja mora ići. Ali ići će preko onih koji vide priliku i šansu. I sad je početak. I kad zarađuješ od svega što se svaki dan i onako dešava, ovo ne mora da bude samo na slici. Pa ovo ljudi naprave zato što prodaju, ne znam, prozore, PVC ili već nešto. Kad zarađuješ od svega, i ova slika nije nemoguća. Hoćemo još lepe slike. Šta kažete za ovu? Daj ti meni ovo. Ne da ti niko ovo. Moraš da zaradiš ovo. To ti niko neće dati. Ok, i evo još jednog lepog cilja. Jel može? E ovo može ako zarađuješ od svega što se svaki dan i onako dešava i dešavaće se. I dešavaće se. E zato smo danas ovdje došli jer smo mi to vidjeli. Dobro je što većina još nije vidjela. Dobro je. Ove slike. Znate neko ko je ostao bez posla? Znate neko ko traži posao? Ima fakultet, ima master rad. Ide da studira doktorske. Super, šta ćeš kad završiš, care? Šta ćeš kad završiš?
Kad te pita neko doktore, imaš li ti neku vikendicu na moru? A ti kažeš, nemam. Dobro, imaš li neki besan auto? Nemam. Imaš li lokal u centru grada koji iznajmljuješ? Nemam. Imam besnu ženu. Svaka ti čast. Samo da se razumemo, nemam ni jednog momenta ništa protiv ni jedne diplome. Ali ako je ne naplatiš, čemu? Šta, kad se upoznaš nekim imenom kažeš doktor Ivan ili Goran ili kako se zoveš, jel? Pa, mislim da nismo takvi. Jel u redu? Znači, još jednom, nemoj da pogrešno ljudi shvate, a gledaju nekako svi da shvate. Nemamo ništa protiv diplome i obrazovanja. Ali hajde da je naplatimo. To je point. To je point. Kome treba dodatnih prihod, znate li nekoga u okruženju? Poneko, jel? Znate li nekoga ko jede, telefonira, vozi kola, koristi internet? Plus sve druge proizvode, plus sve druge usluge. Znamo. Ko hoće da uštedi od svakodnevne kupovine koju mora da ima? Njima ćemo ponuditi posao, ideju, mogućnost. E, samo njima. Šta je sigurno? Vaš novac je svakako vaš. Šta ovo znači? I da nikog ne uvedeš, a radiš sa instruktorom. Jer se instruktoru isplati da ti zaradiš što više para. Jel to znamo? Kad ti instruktor pomogne da zaradiš pare, onda on ima neki mali procenat od toga. Ako vi zaposlite nekoga da radi u vašem kafiću, gledat ćete da mu date što veću platu ili manju. Što manju da bi njemu vama ostalo više, jel tako? Tu je sukob interesa, ovdje nije sukob interesa. Ovdje se isplati da pomogneš svom čoveku. I znate kad mi zaradimo? Kad pomognemo svom timu da zaradi pare. To je razlog zašto smo ovdje. I to je razlog zašto Bogoljub ide u Suboticu, u druge gradove, zašto Ljilja ide u druge gradove, zašto ćete i vi, i ja, i svi otići u druge gradove. Pomozi ljudima tamo, imat ćeš jako velike koristi. Za svakoga važi, ne za predavače, za ljude koji su 3 godine, a one koji su došli danas, za njih ne važi. Svi imamo istu šansu i dalje je sam početak. Znači, tvoj avan ćeš svakako potrošiti na potrošnju koju moraš imati. Ako svoj početni kapital možeš da izvučeš do nule, šta je tvoj rizik? Nula nije, da ne zaradiš je tvoj rizik. Nula nije rizik. Znači, da ne zaradiš. Ok. Ljudi, šta god da radite, šta je alternativa? U školi gdje radim pre nekoliko godina, u prvoj godini bilo je 14 odjeljenja. Pa 13, pa 12, pa 11, 10, 9, sad smo 8. Ove školske godine u septembru, ako upišemo 7, bit će dobro. To što imaš pun fond, super, kome ćeš da predaješ? Nema sigurnog posla nigde. Ovo radimo na vreme, a ne kad ostaneš bez posla. Na vreme ovo pokreni. Jer znate poslovicu, kasno je žednom da počne da kopa šta? Bunar. Nemoj čekati da ostaneš bez posla, da budeš višak, pa onda kad ti bude teško i psihički i finansijski, ta ćeš da se pokreneš. Ma da. Ok, znači šta je alternativa? Evo da vidite malo alternative, u Srbiji pričamo. Zvanično 770.000 na birou prijavljeno. Što mislite, ili ih manje ili više stvarno? Više, oko 1.000.000. I znate što oni rade? Čekaju da im neko da posao. Oni još veruju u bajke, u struci, da. Da im neko da posao. Nema ove slike sa birou, ali znate, jel tako? Okej. Okay. Ajmo dalje. Dogovor sa MMF-om koji naravno nećemo čuti u medijima i TV-u. Da se iz državnih firmi otpušta 90.000 zaposlenih. Niko se neće primiti, 90.000 se otpušta. Kad se otvori supermarket, 270 ljudi konkuriše da radi na kasi. Jako kreativan posao, jel da? Možeš da napreduješ u karijeri, sa treće kase da pređeš na drugu. Bliže vratima. Veće promaje. Bolje klima radi tu.
Jel razumemo o čemu pričamo? Hajde da uporedimo ono što mi nudimo sa bilo čim drugim. Vaš je izbor da li ćete da nam se priključite ili ne. Da li ćete ovo da iskoristite ili ne. Ono što sigurno ne možemo da kažemo je da je ova firma neozbiljna ili nelegalna. Kako to smijem da kažem? Zbog njih smijem da kažem. Šta mislite, menadžeri i pravnici ovih firmi, da li su dečica od 3 godine? I još 4.500 drugih firmi. Ali ne, vidi onaj tamo na internetu, na forumu, što se predstavi pod lažnim imenom. On zna da je to prevara. Pa kad si tako siguran u svoje argumente, uzmi tuži čoveče. Uzmi pare. Što se plašiš, nego pod anonimnim imenom pljuješ nešto tamo. I nekad se ljudi uhvate za to što su pročitali na forumu, džabe i mi sve pokazali. Ali znate šta? Nek vam pokažu na vreme kakvi su. Takav vam ne treba u timu. Jel se slažemo? Nemojte da se vi ljutite, besnite, ne javljaju mi se na telefon, ugasi ili blokirali mi broj. Baš me briga, na vreme sam video kakav je, takav mi ne treba u timu. Jel to okej? Okay? Šta je najveći neprijatelj uspjeha? Evo, pri kraju smo. Šta mislimo? Tako je. Odlaganje. Znate ono, od sutra počinjem da učim. Od ponedeljka krećem da vodim računa o ishrani. Od nove godine prestajem da pušim. Kad će biti? Kad će biti to? Znamo kad će biti, jel' tako? Neće biti nikad. Ljudi, ista je priča. Ako ti budeš čekao novac da skupiš, da kreneš sa biznis modelom, znate kad će biti? Znate kad ćete imati viška novca? Nikad. Nikad. Ok, šta je dobro? Kreni sa onoliko prava sa koliko možeš. Tvoji ljudi će gledati šta ti radiš. Ako si ti krenuo sa 7, kakva je šansa da krenu oni sa 33? Kažu, ajde pokaži. Jesi rekao da se sve vidi u kancelariji? Hajde pokaži. Ok. Nemoj ni sa 7, kreni sa 3. Pričam sa jednim drugom, on kaže, e, super je ovo, ja ću da krenem 15. juna. Pitam, a što 15. juna? Tad ću dobiti platu. A da li ćeš ti do 15. juna jesti, telefonirati i voziti kola? Kaže, pa naravno da hoću. Kreni sad sa 1, 2. Prava. Krckaj do 15. juna. Skini odatle koliko god para. Kad si, ti imaš prava, možeš i da zaradiš. Ok? A 15. juna vrati tom od koga si pozajmio pare i dodaj još 3 prava koja si hteo. Jel može tako? Nemojte čekati idealne uslove. Nikada neće biti. Znamo iz mnogo situacija koje smo imali svi u životu. Znači, nemoj odlagati, nemoj čekati, kreni, moraš jesti, telefonirati, šta god. Koristi sistem, probaj i cipele kad kupujemo, jel ih probamo? Probaj sistem sa 3 prava. I ako ne budeš nikad hteo da radiš, izvući ćeš taj novac za narednih, recimo, 2 godine na potrošnju koju moraš imati. A prava će ti ostati, pa možda se setiš za 5 godina da imaš neka prava i da možeš da zaradiš. Što mislite, da će da nestanu u tom slučaju? Neće nestati, nastavi i tada. Nastavite, da. Hvala na pažnji. Imate sjajnu priliku, sjajnu mogućnost. Ono što ću napomenuti još je da sljedećeg predavača kada sam video u SCNet sali prvi put kad sam došao, a to je moj profesor sa Fona, je bilo sljedeće. Do tada sam ja analizirao, provjeravao, gledao, proučavao, ali kad sam tog čovjeka vide u sali, ništa me više nije zanimalo jer znam šta taj čovjek radi i šta je napravio. Želim vam svima koji ste možda prvi put da ovdje da donesete pravu odluku. Tražite od ljudi sa kojima ste seli da sve što su te čuli vam pokažu. Tražite da vam pokažu šta su oni uradili. A onda zajedno sa njima se konsultujte i donesite šta god mislite da je dobra odluka za vas, a meni još ostaje da se zahvalim na pažnji. Hvala lepo, bili ste sjajni, puno uspjeha svima.